već se masovno koristi, to je jalovište, gde su rudnici, na što liči bor. Našla se kombinacija naprednja takva da se koriste sad mikroorganizmi, da se iz jalovine izvlači bakar. I zato je cena bakara na tržištu drastično pala. I zbog toga je bor došao, Rio Tinto u Čilevo i bor je došao u problem zbog toga. Zato što se na taj način može izvlačiti bakra. S druge strane, evo pogledajte posle svega 3 godine, pomoću bakterije šta je dobijena. Ta sredina je dobijena tako da u ovome plavom ovde, nažalost ovde je jako slabo ovo, to se ljudi danas kupaju u tome. Znači, to je zahvaljujući tim tehnologijama. Šta je ovo? Neko će reći Fabian Serra, poetilizam, slika. Nije, greška, ogromno greška. To su vam plastične flaše. Plastične flaše i to dobijene petrohemijski. Znači, od plastike koje ne može se razgradi. Obratite, 2 miliona plastičnih flaša, ti boca se svakih 5 minuta u Americi baca. Još gore. Svakih 60.000 plastičnih kesa, svakih 5 sekundi su u Americi. I zato mi živimo u fantastičnoj životnoj sredini. Evo te na more, ili ovo je naše lokalno, snimak lokalno. Plastiko je. E sad, koja je alternativa? Da li postoji alternativa? Postoji. Svakako. Evo je bakterija koja proizvodi identičnu plastiku u vrednosti kao što je PVC, kao što je polivinil fluorid plastika, ali to je biodegradabilna plastika. Plastika koja se razlaže u prirodnoj sredini. Znači, može se reciklira. Ovo je sada jedna korov koja je napravljena genetički modifikovana biljka, koja je napravljena, koja proizvodi identičnu bioplastiku. Krenimo sada na biljke. Ovo već što je odavno poznato, ako se neću zadržavati, da od jedne jedine ćelije vi možete dobijete celu biljku. To je takozvano kloniranje biljaka. Primjer radi. Ne znam koliko se ovde na Balkanu to koristi sada više. Žene da dobijaju cveće, ali cveće, uglavnom 95% od cveća je klonirano od cveća. Znači, dobijeno na ovaj način od jedne ćelije, zato su sve one iste. Kada generiraju su identične, sve identično. Tako da je to sada, i sada pojete sljedeće, to je 4,5 milijarde dolara je promet interflore u svetu. Šta je urađeno? Urađeno je, napravljen je, ovo je normalni karafil, ovo je genetički modifikovan karafil. Znači, karafil koji slabije vene, sporije vene. Prema tome, to je klasičan biznis. S druge strane imamo krompir. I sada, pošto sada genetičkim inženjerstvo, to je tehnika, to je kontično, pazite, isto, u svakoj tehnologiji vi krenete sa nečim i to se napređuje i sad je moguće. Dirigovano ugraditi nešto, recimo kao što ovde je bio insekticid, ugrađen u krompir, jel tako, koji, kao što vidite, lišće mu je totalno pojedeno, pored njega je transgeni krompir, gde je ta promena, koja postoji genetička promena, samo u listu, u krtoli nema. Ja ne jedem lišće, ne znam ko od vas jede lišće, ali ja jedem samo krtolu. Prema tome, krtola je identična između ovoga transgenog i normalnog krompira. Dalje, pitanje je isto, znači, apsolutno nema ni jedne strane reči o ovome kukuruzu, sem njegove sopstvene genetičke informacije, ali je povećana količina sintetisanih flavonoida koji su antikancerogeni. Prema tome, takav paradajz ima i to je takozvana nutriceutika hranom kojom se čovjek leči. To je poenta da je takav paradajz napravljen, gde on sada, to je ista priča, recimo, neko mora da sluša muziku tiho, a neko veoma jako. Ovome paradajzu je podignut na visok nivo proizvodnja ovoga jednjenja ili da sporije zri, što će reći da truli. Tako da je to efekt. Ali ono što je jako značajno da su biljke u pitanju, da bude predstavljen jasan, to je ovo greški modifikovani, to je Monsanto uzeo i to je napravljena priča, pošto će vidjeti na kraju neke moje razmišljenje, a pričao sam i s ljudima uživo. To je pravljenje vakcina u biljkama i pravljenje antitela. Iz prostog razloga je to već testirano. Napravljene su vakcine i testirane za protiv hepatitisa B i to u krompiru i kukuruzu, kako za čoveka, tako i dole, kao što vidite, i za životinje. Znači, prave se vakcine. Te vakcine su mnogo sigurnije nego vakcine koje se prave na animalnim tkivima. S druge strane, tu je i antitela. I pogledajte sada, pušenje je zabranjeno, tako? Ali duvan je prva biljka koja je uspela da se klonira, da se od jedne ćelije dobije cela biljka i sada genetičkim inženjerstvom je napravljeno da u tom duvanu se proizvode antitela. I gledajte sad antitela koja proizvodi taj, recimo, protiv bakterije koja izaziva karijez, znači kvarenje zuba. Ostaje sad jedno drugo pitanje, a to ću na kraju s tim da završim, koji je tu sada sociološki impakt
I ekonomski pa, zamislite vi sada pastu za zube u kojoj su antitela protiv ovoga. Šta će da radi stomatolozi? Samo kod nas nema problema, ljudi, kaže, jako malo koriste pastu za zube, prema tome, kaže, ima sela, ima više zuba kanadska, ona, ko kažete, prezentacija nego celo selo. Prema tome, to sad nije toliko relevantno. Ali ono što je značajno, napravljaju su antitela, i to i u grašku, i u pirinču, i u pšenici, za dijagnostiku kancera. Zato rano dijagnostiku kancera, znači da čovjek ima moguću zaštitu. To su takođe genetički modifikovani organizmi, ponavljam. Prema tome, hrana je nešto, nema vreme o tome, to možemo pričati dalje, životinje. Životinje, masitis kada dobije krava, to mleko ne bi smelo da izađe na tržište. Zašto? Zato što ta krava koja dobije masitis, ona se tretira antibioticima. Antibiotici se nalaze u mleku, luče se u mleko i kad čovjek pije tako mleko, razvija se ogroman broj rezistentnih bakterija na antibiotike i danas ljudi su počeli da umiru od bakterija koje su rezistentne na sve antibiotike koje čovjek ima. Takav slučaj je zabeležen. Prema tome, ova krava Ani, rođena 2000. godine, ona jednostavno ne može da oboli od mastitisa iz razloga toga što je ugrađen taj gen od stafylokokusa koji živi u koga ima svako od vas ima, kad se poljubite vi prenosite tu bakteriju između ostalog. Znači to je bakterija koja nije patogena po čoveka. Prema tome, ova krava sada daje mleko i gledajte kolike su štete u Americi, dobro ako je Amerika ne bude šteta, tako $1.700.000.000 godišnje se gubi od zbog mastitisa. Broj 1. Broj 2. Na ovaj način se dobija mleko koje nema antibiotike, prema tome nema problema rezistencije na antibiotike, širenja antibiotike. Dalje, nešto što je i veoma interesantno. Koliko je od vas prošlo i srušilo mrežu pauk? Da li to ima nekog značaja i neke efikasnosti? Fantastično. Ovo su dve transgene koze, znači životinje transgene, u koje je ugrađen gen za sintezu paučina. Zašto? Da bi se dobio biočelik. Zbog čega? Zato što paučina, kada skupljate paučinu, znači sad idemo da skupljamo paučinu pa to da prede, nema šanse. Jedna koza, transgena koza daje 7 grama dnevno te paučine. Paučina kada se uprede dobije se vlakno manje od 1 milimetra, kao što da vidite, koje 30% možete razvuče i neće da pukne i to je u odnosu na čelik je lakše, 250 puta lakše, a od plastika Kelvar, koja je recimo Đoković, njegov tenis, to je jače i od te plastike. Ali zašto je to značajno? To je biološki materijal. Paučina je biološki materijal. Prema tome, osnovna ideja zbog čega je ta firma Nexia krenila, već ima 1000 koza koje prave ovu paučinu i prave to zbog čega? Zato što je to biološki vredan materijal i na taj način mogu da se dobiju apsolutno i tetive i ligamenti i kukovi. A to je biološki materijal koji čoveku može se zameniti i da čovjek to ne može da odbacuje. I na kraju dolazimo do čoveka. Znači, pitanje je opšte etike i biotehnologije. I sad, da li ćeš znanstveno potrebno? To je večita dilema. Pa se nije samo kod ovdje, bude predsedn jasno. Bio sam od Japana do Amerike. U svim zemljama, Japana, svugde je velika debata. Rećete i zašto? I sad posle pitanje, da li genetički modifikovani organizmi, da li da se koriste ili ne? Moj odgovor je da. Zašto? Zbog ovoga s čime se susrećemo. Ali, da li sada i na koji način koristi? Zašto? Mi već imamo pitanja, postavlja se pitanje gde smo i ovde o tome pričali, znači koje su posledice, koji se odgovori traže, kakve su posledice po ljudsko zdravlje, a ne samo po ljudsko zdravlje, nego i po životinje i po životnu sredinu. Zašto mi samo gledamo čoveka? Gledajte Odiseju od 2001. godine pa izvuzite zaključak. A drugo, šta je isto o čemu niko ovde nije pričao, to su socijalne i ekonomske posledice. Moje predstavlja jasno, to je mnogo veće posledice. Tako da jednostavno hrana manje više, o tom potom, ako želite da pričamo. I sad, ali šta? Genetički modifikovani organizmi napravila molekularna biologija. Znanje molekularne biologije, to je fundamentalno znanje. Ali, tu je ekonomija, tu je politika, tu je religija i etika i religija. Znači, nije to tako jednostavno posmatrati, to je veoma kompleksno pitanje. Ali, u svakom slučaju, s obzirom da je to čovek, jel tako, glavnu stvar igra par. Gde pare mogu da se što pre zarade, to se favorizuje. Tako da je jednostavno neka vrsta zaključka, to je sledeće. Mora se prići i na svim skupima gde sam bio, je opšti zaključak, da se analiza svakog pojedinačnog slučaja mora rešiti. Ne može da se generalno posmatra hoću za genetički modifikovane organizme i proizvode od njih. Videli ste koji su se proizvode od njih? Vakcine,
lekovi za čoveka i sve živo i tako dalje. Prema tome, šta je rizik, šta je korist? I to treba dobar procenat da bude. I sada ono što je jako bitno, i tim završavam s ovim, znači, tehnološki razvoj od toga mi ne može da pobegne, gde god da sam. Da se postaje pitanje gde nas vode nove tehnologije i šta mi možemo učiniti povodom toga. 69. godine McHenry je napisao jednu fantastičnu stvar, 69. godine. Mi moramo razumeti tehnologiju i kooperativno sarađivati to samo na globalnoj skali, jer izolani nemamo teoretske šanse, bilo ko govorimo o planeti Zemlje, ne govorimo o Srbiji, Rumuniji, vamo, namo i tako dalje. I to je, ali ono što je najbitnije, znači razumeti tehnologije. Da li smo spremni na to?